U današnjoj epizodi našeg serijala Nautika Info ćemo vam pokazati kako da na najbezbedniji i najsigurniji način vežete vaše plovilo, bez obzira da li će to biti marina, dok, neki drugi čamac ili bilo koja utvrda. Pripremili smo kanap otprilike dužine malo više od 2 metra. Napravit ćemo jednu omču koju ćemo bukvalno vezati u čvor. Treba obratiti pažnju da ova omča bude dovoljne veličine. Omču provučemo kroz sredinu bitve i zakačimo jedan i drugi kraj za krajeve bitve. Samim potezanjem kanapa će se ova veza učvrstiti. Veza je poluelastična, što znači da se to neće samo od sebe odvezati. Ono što je bitno je da drugi kraj kanapa ne može baš da bude jako elastičan, jer bi možda negde postojala mogućnost da se to samo od sebe odveže. Fokusirat ćemo se sada na marinu. Ovo je jedan klasičan tip privezišta. Dakle, to je neka metalna konstrukcija za koju treba vezati vaše plovilo. Ako postoji neka alka, naravno zakačit ćemo se za tu alku, jer alka vam već daje određenu visinu, dakle kanap ne može da padne dole. Potencijalni problem se javlja u nekom dužem vremenskom periodu. Spoj kanapa i metala nije baš dobar. Usled trenja kanap hoće da se haba i postoji mogućnost da će to da pukne. Za neki duži period vezivanja se to reši vrlo jednostavno sa jednim metalnim karabinjerom. Ovu istu omču stavimo na karabinjer, zakačimo za metalnu konstrukciju, time ćemo obezbediti taj vez na neki duži period. Vezivanje plovila je jednostavno. Dakle, provlačimo kanap kroz sredinu, samim tim štelujemo i dužinu. Samim okretom oko prvog stubića smo definisali to. Sledeći potez je učvršćivanje kanapa. Dakle, ne kačimo ga ravno, nego ga okrenemo za 180 stepeni i dobijamo ovaj efekat. 1, idemo na 2, 3, pa možemo tako u nedogled, ali čamac je sada vezan i sam sebe steže. Kvalitet opreme koju bi koristili je izuzetno bitan. Naša preporuka je da kanape kupujete nautičke. Jako bitno kod kanapa je da je on elastičan. Što se tiče karabinjera, oni mogu da budu od inoksa, a mogu da budu i obični pocinčani. Ja bih preporučio naravno od inoksa, uvek će biti ovako sjajni i lepi. Tu možemo baš obratiti pažnju još na jedan detalj, da su visoko kvalitetni oni koji imaju oznaku 316. Dakle, oznaka je utisnuta na samom proizvodu. Ovaj karabinjer je čak otporan i na slanu vodu. Chassis 316 je oznaka za slanu vodu, salt water. Sve ove proizvode, kao i još mnogo toga, naći ćete na našem web shopu. Proba će vam biti isporučena u najkraćem mogućem roku. U našem serijalu spremili smo još mnogo interesantnih stvari i pozdrav do sledećeg viđenja.